Ako pričamo o paljenju žetvenih ostataka, večna tema, koliko to ne bi trebalo da se radi. Požari nastali paljenjem žetvenih ostataka prošle jeseni naneli su velike štete u pančevačkim atarima. Da li ove godine ima paljenja žetvenih ostataka i šta se preduzima da se to spreči? Pitamo uživo našeg Dragana Vukašinovića. Dragane? Koliko sam čuo od naše sagovornice, već smo imali jedan požar u polju, da vidimo i da li je bilo štete od toga, o čemu se radi, gde je bilo, je li to prvi zabeležen ove sezone? Dobro jutro, jeste, to je prvi požar zabeležen ove jeseni. Radi se u ataru u Banatskom Novom Selu, gde je uz pomoć naših meštana, poljočuvarske službe i vatrogasne jedinice iz Pančeva požar u najkraćem vremenskom intervalu i ugašen. Da li je bilo neke štete, je li to paljevina nekog strnjišta ili je reč baš o njivi? U pitanju je strnjište, tako da nije bilo veće materijalne štete. Prošle godine je bilo dosta požara, čini mi se. Koliko je šteta i kakva se sve šteta u stvari pričinjava kad se pale žetveni ostaci, što je uobičajeno već, nažalost? Znači, prošle godine je bila prosto neverovatna. Veliki broj požara je bio na dnevnom nivou. Vatrogasci nisu mogli prosto da pokriju sve lokacije gde je bila otvorena vatra. Stradali su usevi, stradali su u veoma velikom obimu vetrozaštitni pojasevi. Znači, nema putnog pravca gde nije zahvaćen i vetrozaštitni pojas bio prošle jeseni. To je još veća šteta jer ti vetrozaštitni pojasevi treba u stvari štite njive od ove eolske erozije, da nam vetar ne odnese oranice. Ko to radi? Postoji uvreženo mišljenje da to rade sami poljoprivrednici, jer kao kad spale žetvene ostatke, onda imaju posle toga, ne znam, bolju njivu. U suštini to rade nesavesni građani. Prošle godine ministarstvo je imalo pilot projekat i nadgledalo je njive putem satelita, tako da smo mi tri lice koje su identifikovana i priveli i postupak je dalje u toku. Za sve drugo izlazi poljočuvarska služba, poljoprivredni inspektor, uključuje se Ministarstvo unutrašnjih poslova, SUP u Pančevu, vatrogasne jedinice i to lice se procesuira. Dakle, radi se u stvari o onima koji se bave pabirčenjem. Dakle, kad se završi žetva, onda idu pa skupljaju ono što je ostalo od kukuruza što je ispalo iz kombajna. Jeste, upravo tako. Znači, najveći deo štete su ljudi koji dolaze na njive samo radi pabirčenja. Znači, mi nemamo nikakvu korist, a šteta je nesagledivo i velika. A zašto spaljuju? Pa da uzimaju, znači, te ostatke. Prosto oni sami sebi na taj način očiste put i to je cijela ta priča zaokružena za njih. A može i neka susedna njiva gde još nije obran kukuruz na strani? Naravno, mi smo trenutno u pripravnosti, to nam je sada u prioritetu, zato što kukuruz još uvek nije obran. Evo, danas duva vetar i mi ćemo sigurno biti 24 časa sa našim poljočuvarima u saradnji, baš zato što kukuruz nije obran i iz tog straha da oni kada dođu do pabirče, da se požar ne prebaci na susednju njivu koja nije obrana i gde je šteta biti bukvalno nestaglediva. Pomenuli ste malo čas da je prošle godine bilo nadziranje iz satelita. Da li je moguće i ove godine da se to isto uradi? Pa nadzirat će se sigurno. E sada mi kao lokalna samouprava u skladu sa zakonom preduzeli smo sve mere i formiran je štab za sprovođenje mera zaštite od požara u poljoprivrednim usevima za ovu našu površinu na teritoriji grada Pančeva i njihova obaveza je da svakodnevno, znači osim što obilaze teren, da budu u saradnji sa poljočuvarskom službom, naravno sa mesnom zajednicom, sa vatrogasnim jedinicama i ono što je neophodno jeste da utiču na svest građana, znači da informišu javnost putem medija, putem novina i na sve, i kroz društvene mreže, naravno. Hvala vam mnogo. I mi smo to upravo uradili, dakle, nemojte to da radite. Jeste da vam je teže da sakupljate po onim žetvenim ostacima od kukuruza, ali zaista štete su velike, a može, boga mi, i da se plati prilična kazna.
Toliko za ovo javljanje. Vidimo se uskoro ponovo.